Mihajlović, Ana Marija, Zoran i Sunčica. Mi ćemo izneti činjenice da multikulturalnost treba podsticati. Multikulturalizam je skladan u život gde se skupljaju razne kulture i etničkih grupa. Multikulturalizam se treba poštovati ono kako mi izgledamo i kako drugi, bez obzira kako oni izgledaju. Mora da ih poštujemo. Mora da znamo sve o njima, da bi mi mogli da razumemo ono što oni jesu. Evo što je za mene multikulturalnost. To je gde ja živim, u moj grad, u Kosovsku Mitrovicu, gde postoje i Albanci, i Romi, i Goraci, i Bošnjaci u jedan grad. To je za mene multikulturalnost. Ja se družim naravno sa jednim drugom, musliman, slavi Bajram, ide u džamiju. Ni meni ni mojim Bošnjacima to ne smeta. Naravno, večera ću vam dam jedan primer multikulturalnosti, što su Srbi i Romi zajedno smislili. Znači, na srpski romski način oni zajedno pevaju i nijedno od njih to ne smeta. Tehnička greška.